Hello guys, ja sam se vratila i danas ću pričati kako mi je pao sup. Znači, prvo smo mi ušinu jeli i onda nisam oktana. Onda sam propala taj isvatimka, onda od flaše sam ga isvatila i malo sam se... Svi su došli kod moje stolice i sto i svi su kretali od mog supa, bila sam toliko sretna i danas smo radili nešto tako super, nešto smo radili i danas imam malo zadaće da uradim. Dobro, bye bye.